kaži da nisi snio. Pa pošto se festival održava 12. jula, do tada će mi album sigurno izaći. Isključivo ću pevati samo svoje pesme. Naravno da se radujem, uveliko se spremam. Biće to moj prvi solistički koncert u Beogradu pred tolikom publikom i jedva čekam. Eto, najljepše vam hvala, baš se radujem. Biće ovo sve propraćeno naravno putem Instagrama. Dragi moji, vidimo se 12. jula na festivalu Ulaz. Ja ću biti na Bini Koreni. Čekam vas, ljubim vas. Mua.